dobro jutro. Panika, koja je na Instagramu, koja mi gleda storije, zna. Ništa spremila nisam, ali ništa. Jel' tako, Sofija? Nula. Naš poklon, ništa. Mislim, naš, moj. Uzimo mi Sofiju sa mnom, kao i od ništa nije spremila. Bukvalno ništa nisam spremila. Uglavnom, obučena sam, mila Vidite pantalone, vidite, cipa su malo blank, torbica je Saint Laurent, tako da izgledamo ovako. Tako sad. A što se tiče poklona, ja stvarno ne znam šta ću da radim. Možda tiše za 15 minuta, sad je 2, već je 2, jer je bio na poslu. Misle, koliko sam provjela, mislim da on sad kupuje meni poklon, pošto je trebalo stigne pre 20 minuta, sad mi zove kao stižem za 15. To je jedna stvar. Druga stvar, jučer smo se nešto raspravljali i onda sam ja baš ono kao katastrofa, mislim katastrofa, iznervirao me i onda sam ja ispizdila. A kad ja ispizdim, ja ne mogu da se smirim. On ispizdi pa se smiri posle 15 minuta, a ja ispizdim pa se smirim posle 2 dana, tako da sam u fazonu neću ti ništa spremiti i onda se kajem sad zato što ništa nisam spremila, ali never mind. Tako da se ja nadam da ću sada nešto da smisliću nešto. Ne mogu da uzem taksi zato što je previše opasna situacija i ne mogu da se zezam. Kola su mi na pranju, sneg, napolju, sve je zadajano i ulice su prljave, ja i ovako nisam sigurna, mislim ja i vožnja. Uglavnom, nemam blage veze, morat ću sada da... Kako ide ona reč? Aj kaži mi, Sofija, kako ide ona reč. Ide neka reč, znači da u hodu smislim sve i uradim. Uglavnom vidit ćemo ovo, sad će ja stigne pa ćemo vidjeti šta se dešava. Što, snijat? Je to mamino? Sim? Snimim. Možete stavi mamina na noge. Spremam se ja da krenem, pogledam ispod cipela, imamo ovo, tako da bramilicu sam vam da skinem. Ljudi, evo ga moj poklon, jej, ali rešili smo da ga ne otvaram sada, otvorit ćemo ga večeras, kada kupim mužu, mislim da je prsten, ili minđuša, ili prsten, nadam se da je prsten, pošto s minđušama, znate da imam problem, ali kaže da ne bude više crvena kutica, ajmo malo zelenu, tako da, šta li je unutra? Dragi moji, hello, hello, nalazimo se u Saksu. Sada tražimo suknjuku, kako vidite, samoška, čekajte. Uglavnom, dragi moji, evo nas u Saksu. Hugo Boss, ništa ne smo našli, idemo sada u onom donjem delu, valjda ćemo imati više sreće. Ljudi, izabrali smo ovu košulju. Sada tražimo galstuk. Gdje si ti pošla? Ok, evo nas u Louis Vuittonu, sad ćemo da pogledamo neke galstuke kravate. Tako da, košulju sam kupila mužu i sada idemo da nađemo neku kravaticu. Dragi moj, jedino što mi je ovo, to je ostalo, a mi biramo između dva i ovaj treći. Šta mislite koji će izabrati muž? Glasajte, glasajte. Nijem kresio, dosta mi je padao cijet. I pišite šta mislite koji je muž izabrao. Ne znam, da sam ovdje na kraju Boga pokazala koji je izabrao, vjerojatno i jesam. Ali, šta mislite koja je pobedila? Ali dok sam ljubitom dan. To ste radili, Bože, pa čemu da se hoće. I naravno ovdje kreće muzika i previše je glasna, tako da ne znam što se tiče copyrighta, da li ću moći da izađe ovako, tako da never mind, snimit ću vam preko. Uglavnom, evo ovdje probamo na ovu košulju koju sam već uzela, koji galstuk, kako se kaže, koja kravata će ispasti bolje. I na kraju biramo... Epa, čekaj mi skupica.
dragi moji, idemo ju da poladimo. Evo ga poklončić mužu broma, za zaljubljenih. Tako da čekamo. I si vas prijeti to želji se temo? Možete to prijeti na šumu? Jest. Prosto mi je nužno preskinirati ček. Dragi moji, došli smo da gricamo nakon što daću ti telefon. Evo nas u Korean House-u. Zatvoreni smo skroz. Evo ovako, atmosfera top. Vidite. Tako da, eto to je to. Sad ćemo vidjeti što ćemo da jedemo. Sad nemam blagi veze što ja jedem ovde. Nadam se da ću naći nešto i to je to. Uglavnom, radila sam jedan kraći video sa Sofijom. Znate kako je slatka. Još ima kesicu ovako. Preslatka. Ljudi, evo me, sve sam kupila mužu, presrećena on, presrećena ja, idemo sada kući, već je 6 sati, kramo polava i to bi bilo to, ovako se završava naš maleni vlogić, vidimo se, pokasno, ili se vidimo, ili se vidimo za koji dan. Ljudi, vidim se kako je dobro. Да. Что там? Что там? Да ты что мне показываешь? Я это видел уже. А, это типа ты, да? Да. Но. Но все. Как все? Только я не. Эпа, люди, а нас калмамости мало. Ljudi, da završimo ovde ovaj vlog, znači decu stavljam da spavaju, tu je mama, decu stavljam da spavaju. Uglavnom, evo kako sam napravila raspored prstenja, gdje si pošla? Leži, ti moj sladki. Ljubav mamina. Evo kako sam napravila raspored, tako da... Mislim da je savršeno, ovdje imam sve roze zlato, ovo mi je žuto, tako da ova ruka mi je kao Cartier i Tiffany, a ovom su mi dijamanti i to bi bilo to, mislim da sam završila s ovom rukom, mislim, nisam sigurna, ali mislim. Tako da, eto, to bi bilo to, ja se nadam da ste svi lepo proveli dan zaljubljenih, ja se nadam da ste obradovali svoju polovinu kako ste mogli, čime ste mogli. Ja sam super pokupila, vidjeli ste šta ja mislim, vidjeli ste i košulju, mislim da ste vidjeli lepu mašnu poš. Kravatu, što? Uglavnom, Lavi pokušao da pobegnu s krevetom, pošto trebam da ih stavim da spavaju. Ovdje završavam ovaj vlog, kažem. Nadam se da ste lepo proveli ovaj dan, se nadam da ste vas, vaša polovina obradovala, da ste vi vašu polovinu obradovali. Bilo je čime, zato što ranije ja Dobro, završit ću ovo ovdje, neću više nešto da pričam. Uglavnom, ljubim vas puno, volim vas i nadam se da vam super prolazi ovaj dan večer, pošto kod vas je još uvek, kod mene se završava dan, 10 i nešto, pola 11, kod vas je minus 5 sati, tako da uživajte, ljubim vas puno i volim se, ćao!